zove Zlatni liri, dva zlatnika, u stvari, ne znam da li vi tako zovete ono mala zlatnike koje nam bake dava u posebnim prilikama. Tako da očekujem podršku od makedonske ekipe ovde. Makedonci, se pokažete? Dve zlatni liri oslavi, moja ta baba da me pozdravi. Svadba takoga keja pravi me, od neja pesna da nadaša me život mi. Ta znanina samo zbog što nas poznana.